Nekada davno u malom selu na obali Baltičkog mora živeo je dečak po imenu Nikolas. Pošto je rano ostao siroče, o mališanu se brinula jedna porodica iz tog sela koja je osim njega imala i 4 svoje dece. Jednoga dana uoči Božića u Nikolasovu sobu je ušao dečačić, najmlađi sin porodice u kojoj je živeo. Plakao je i bio tužan jer mu se polomila igračka koju je dobio na poklon. Nikolas je popravio igračku, a zatim došao na ideju da i ostaloj deci napravi igračke i pokloni im za Božić. Marljivo je radio cele noći i pred zoru je upakovao igračke i ostavio ih pored kreveta u kojem su deca spavala. Nikolas je tada imao samo 10 godina. Kada su se deca probudila i videla igračke, skakala su od sreće, a Nikolas je tada odlučio da će svake godine pre Božića praviti drvene igračke za decu kako bi ih na taj način usrećio. Nekoliko godina kasnije u selu je organizovana trka sankama. Nikolas je odlučio da sam napravi sanke kako bi učestvovao u trci. Morale su biti brze kako bi pobedio i osvojio glavnu nagradu, nove izrezbarene crvene sanke. Pošto se trka odigravala dan pre Božića, Nikolas je odlučio da sa sobom ponese i igračke koje je napravio za decu iz sela i da ih ostavi na pragovima njihovih kuća. Kako je zamislio, tako je i učinio. Usrećio je mnogo dece i pobedio u trci i naravno dobio nove sanke. Kada je bilo vreme da počne da radi, otac ga zaposli kod jednog starog stolara sa kojim je pravio igračke za decu. Kućice za lutke, drvene voziće i konjiće i mnoge druge zanimljive igračke. Napravili bi po jednu igračku za svako dete u selu, upakovali i ubacili u Nikolasove sanke. Jednog dana na vrata Nikolasove radionice zakucao je najbogatiji čovek u selu. Dobar dan, želim da naručim kredenac. Nema problema, gospodine, samo recite kakav želite da bude. Nikolasov pogled se zadržao na čovekovim raskošnim sankama sa praporcima i zvončićima. Umesto konja ove sanke vukla su 2 irvasa. Jedan se zvao Munja, a drugi Vihor. Čovek je bio obučen u mekanu bundu i nosio je sjajne crne čizme. Već sutradan Nikolas je zakucao na vrata gospođe Elene, najbolje krojačice u selu. Gospođo Elena, želeo bih da mi sašijete crvenu bundu. Zanimljiv izbor, mladiću, bit će gotovo. Osim bunde, ona mu je sašila i crvene pantalone i kapu oivičenu belim krsnom. U međuvremenu selo se toliko proširilo da Nikolas narednog Božića nije stigao da u toku samo jedne noći obiđe svaku kuću. Konj mu je već bio star, pa je Nikolas morao da smisli neki novi način da brzo preveze igračke. Pošto je načuo da je onaj bogati čovek finansijski propao i počeo da rasprodaje imovinu, odlučio je da mu pomogne i otišao da kupi njegove irvase. Gospodine, želeo bih kupiti vaše irvase. Biće mi drago da Munja i Vihor pripadnu baš tebi, ali moraš uzeti i njihovo 6 dece. Tako je Nikolas postao bogatiji za 8 irvasa. Uz njihovu pomoć i svoje velelepne sanke, decu bi svake godine obradovao poklonima. U vreme kada je Nikolas imao oko 50 godina, u selo se doselila imućna porodica koja je kupila kuću bivšeg bogataša.
Otac je bio čudan čovek. Na vrata i prozore kuće stavio je rešetke, a devojčici nije dozvoljavao da se igra sa ostalom decom. Nikolasu je bilo žao devojčice, pa je odlučio da je napravi najlepšu lutku na svetu. Pošto devojčicin otac nikome nije dopuštao da se približi kući, Nikolas je morao smisliti kako će devojčici dostaviti paketić za Božić. Odlučio je da se popne na krov i uđe kroz dimnjak. Sram te bilo, sva deca u selu srećna su za Božić. Samo tvoja kćerka sedi tužna i usamljena. Zar nisi do sada naučio da na svetu ne postoji ništa lepše od dečijeg osmeha? Sutradan su se stanovnici sela čudili jer je namrgođeni čovek iznenada poskidao rešetke sa prozora i konačno, nasmejan, pustio svoju ćerku da se igra sa decom. Odmah pored Nikolasove kuće rasla je jelka čije su se grane savijale pod teretom snega. Nikolas joj je jednog jutra okitio mnoštvom jabuka, oraha i sveća koje su mu se našle u korpi. Od tada su stanovnici sela svake godine kitili jele u blizini svojih kuća. Nikolas je unosio radost u sve kuće širom sveta još mnogo godina, ali jedne zime plemeniti Nikolas je zaspao večnim snom. Prošle su godine i sećanje na Nikolasa polako je izbledelo, ali zato se priča o dobrom dedi Nikolasovom nasledniku brzinom munje proširila širom sveta. Deca su saznala da on živi na severnom polu, da vozi skoro iste sanke kao i Nikolas, da nosi isto odelo i ima istih 8 irvasa upregnutih u sanke. Njegova ljubav prema deci bila je ista kao i Nikolasova, kao i sreća koju donosi svoj deci sveta kada se probude na božićno jutro i u svojim čarapama ili ispod jelke pronađu poklone i slatkiše. To se nikada neće promeniti, jer dok god deca veruju u Deda Mraza, on će živeti i uveseljavati njihovo detinjstvo, baš kao što je to pre njega činio dobri Nikola.